verujem da ćete reći da ste večeras naišli na boljeg rivala. Jeste, priznajem, to stvarno su bili bolji. Bolji su bili i u Leskovcu. Čestitam im na fair igri. Želim im ulazak u prvu ligu, a nama prestoji da dobijemo sledeću utakmicu. Svaka čast na korektnosti, na svemu, bilo je zaista korektno. Bravo. Bravo.